naš profesor Andrija Ratković nam je na času fizike zadao zadatak da napravimo video prezentaciju umesto običe prezentacije. To nas je dovelo do velikog razmišljanja, pošto nikad nismo se susretali sa takvim načinom prezentovanja, umesto običnog prezentovanja prezentacije. Mi sad treba da napravimo neki video koji će da prezentuje tu zadatu temu. Mi smo dobili temu da napravimo video prezentaciju o Elonu Musku i onda posle toga se razvilo nekako, hteli smo dalje to da proširimo. Svidelo nam se kako to funkcioniše i jednostavno hteli smo da malo uključimo naše srpske naučnike u tu temu. Prvo smo otišli u muzej Nikole Tesla zajedno sa profesorom i mojim prijateljem Andrijem Stefanovića iz mog razreda. Otišli smo na ekspediciju malo da obiđemo muzej Nikole Tesla, pošto i ja i on dugo nismo bili, uključujući profesora. Kasnije smo se podelili i u slobodno vreme smo krenuli da radimo na scenariju samom, tako da smo istraživali puno knjiga, naučnih informacija na internetu, nekih stvari, ali više presudno u muzeju smo istraživali o Nikoli Tesli, njegovom životu. Upoznali smo se sa divnim čovekom, vodičem Slobodanom Isakovićem i sa njim smo malo razradili to o Nikoli Tesli i tako smo se podelili. Onda smo uključili iz našeg prvog razreda gimnazije divnu učenicu koja nam je pomogla jednostavno da razložimo taj dijalog da bude lepše za film i eto, tako smo krenuli ceo projekat. Nikolu Teslu smo izabrali zato što mislimo da njegova dostignuća nisu dovoljno poznata i da većina naših generacija nije svesna zapravo koliko njegov uticaj je doneo na dan, koliko je on doneo uticaja na današnji svet. Hteli smo njegove izume malo da približimo, kako je on otkrio na izmeničnu struju koju svakodnevno koristimo, indukcijne motore u fenu za kosu i tako. To smo jednostavno sve hteli da približimo našoj generaciji. Meni se jako svidalo što smo obradili ovu temu malo detaljnije, pošto se ja generalno bavim robotikom i u našoj školi smo imali prilike da se bavimo puno takmičenja vezano za tu temu robotiku i informatiku i to bio sam sad na internacionalnoj olimpijadi iz robotike u Singapuru. I mislim, generalno sam voleo da izučim život Nikole Tesle malo detaljnije. Imao sam solidno predznanje pre toga, ali sam hteo malo da izučim njegov život i njegove dostignuće malo bolje, da ga bolje razumem kao čoveka. I to mi je mnogo pomoglo i generalno celo iskustvo je bilo nezaboravljivo, zato što ću nekako to uvek pamtiti i taj film ću uvek moći da pogledam kad go želim i bit će mi jako drago kad ga vidim. Kako smo krenuli da radimo scenario, ja i Andrija smo krenuli da napišemo, što bi se reklo grubo, da napišemo scenario. Profesor je kasnije to, mi smo doneli sve što smo napisali profesor i profesor nas je malo uputio i njegovo znanje je preneo na nas malo više. Mislim, meni se sviđa to što smo mi radili sa profesorom nevezano od strane časova, radnih časova škole i mi smo se viđali u slobodno vreme na odmorima i generalno van škole. I ja bi tako generalno mislio da treba da se približi taj odnos učenika i profesora. Drugari iz naše škole su bili, neki su bili jako srećni i ponosni na nas, neki su bili malo ljubomorni, ne znam kako da se izrazim drugačije, ne direktno tako, ali generalno smo svi zadovoljni. Mislim, puštali smo ovde u školi zvanično kao premijeru, a imali smo premijeru u Vili Jeleni u Beogradu, u Naučno-tehnološkom parku u Nišu i u Kulturnom centru u Vršcu. I sada se nadamo da ćemo da eto, to još malo proširimo, da pokažemo javnosti da je naš eto, studentski projekat ipak može nekako da utiče na ceo taj naučni svet. Pozdrav svima ljudi, Andrija Stefanović ovde sa filma Nikola Tesla, povratak vizije. Trenutno sam u Engleskoj, tako da nažalost nisam mogao da dođem ni na intervju, niti na samu premijeru filma, ali hteo sam malo da se uključim i da vam kažem eto, kako je sve to meni bilo. Za početak, reći ću, sama ideja je bila donekle od mene i Marka, ali osoba koja je to nekako najviše pogurala jeste bio naš nastavnik, profesor gospodin Andrija Ratković. Sam proces snimanja filma je bio jako, jako zanimljiv. Prvi put sam uživo video tako neku opremu, osvetljenje, ozvučenje, režisera, mislim, sve moguće. Ali moram da kažem iskreno, kada smo završili sa snimanjem, nisam bio zadovoljan sa mojom glumom. Mislio sam, ovo sam ja malo loše odglumio, ima nekih scena gde jednostavno samo previše stojimo i pričamo i nisam bio siguran kako će da ispadne. Međutim, kad sam video konačan film, kad sam video kako to izgleda, stvarno sam bio srećan i bio sam veoma zadovoljan zato što sam shvatio da je nekako sam kvalitet kada profesionalci to izmontiraju i nekako te scene koje su malo dosadne, onako izvrnu nešto malo s kraja na početak, nešto s početka na kraj, jednostavno, meni je to super. I samo snimanje je naravno bilo super, prilika da
vidimo hidroelektranu uživo i da baš uđemo i da imamo praktično celu turu je bila sjajna i sama saradnja sa muzejom Nikole Tesla je naravno bila super zato što smo imali priliku toliko puta da posetimo muzej. Što se tiče mojih prijatelja kojima sam pokazao film, stvarno svi su bili ono bili su prijatno iznenađeni i eto, mislim da krajnji proizvod, krajnji projekat, kako je sve to ispalo, stvarno jako sam zadovoljan i eto, pozdrav za televiziju. Bilo mi je jako drago, zato što upravo ova dva navedena učenika su vrlo kreativni i jednostavno tražili su adekvatan i pravi izazov za sebe. Neko vreme sam razmišljao o tome šta bi njih mogao da ovako, što kažu, da ih nekako takne i da se upuste u nešto ozbiljnije. Dakle, dobio sam eto ideju zato što sam baš u nekom tom momentu gledao neke snimke i palo mi je na pamet da li deca mogu svoj neki kreativni rad i ostalo da predstave upravo video prezentaciju. S obzirom da su moderna vremena danas i da je to vrlo jednostavno uraditi, a opet do sada nismo videli primjer da je neko na taj način prezentovao svoj neki, dakle, svoje neko istraživanje i sl. S obzirom da sam ja imao iskustva od ranije u saradnji sa muzejem u gradu Vršcu i sa bibliotekom u gradu Vršcu, jednostavno ja sam njih polako usmeravao na koji način bi trebalo da naprave prvo originalni scenario, na koji način bi taj scenario trebalo da se proširi i na koji način bi trebalo da dođu do validnih informacija da bi jednostavno sam film sadržao prave naučne činjenice. Samim tim sam eto, sastajali smo se s vremena na vreme i čuli smo se, dakle, online i samim tim ja sam ih u tom procesu navodio jednostavno na koji način da dođu da urade neki deo posla ili koga da kontaktiraju za savjet i slično. Pa ceo film je trajao priprema sa snimanjem sve zajedno oko godinu dana. Dakle, stvarno smo se duboko zainteresovali da ovo uradimo, jer kako je vreme nekako odmicalo, dobijali smo neke nove ideje koje smo lagano implementirali i nekako došli do ove današnje verzije. Od 2022. godine kreću lagane pripreme, prvo rade na scenariju, širenja scenarija, ekspedicija u muzej, obilazak, znači samim tim, saradnja sa studijom, saradnja sa režiserima, dakle jednostavno to je bio ovako jedan kompleksan proces koji je trajao sa ciljem da se napravi najjednostavnija i nekako najkompaktnija verzija filma. Dakle, takođe učenicima sam predložio da sam film ne bude isključivo sniman u školi, zato što jednostavno bio bi možda previše i monoton. Dakle, ideja je bila da se oni upoznaju sa Teslinim izumima i da kažemo, u spoljnom svetu, u realnom nekom životu. Tako da, osim muzeja Nikola Tesla, obišli smo spomenike po Beogradu, otišli smo na aerodrom Nikola Tesla da pogledamo spomenik koji je nedavno i podignut. Takođe, ideja je bila da se ode, da se obiđe neka hidrocentrala u Srbiji koja koristi upravo Tesline patente, znači na licu mesta, da učenici jednostavno steknu realnu sliku kako ta struja od reke stiže do njihovih, recimo, telefona koji su danas, da kažemo, najaktuelniji. I samim tim njima su se jako svidele te ekspedicije, gde, recimo, na Đerdapu su direktno sišli do turbina i videli na koji način to funkcioniše. I koliko je to u stvari isto jedan kompleksan proces da bi se tipnulo dugme na telefonu. Ovim filmom mi smo hteli da postignemo jednostavno da decu, omladinu i, ajde kažemo, studente vratimo nekim pravim vrednostima koje su postojale ranije, da samim tim, ako se neko zanima za nauku, za umetnost ili za bilo koji drugi oblik stvaralaštva, prave informacije, prava znanja potraži upravo u institucijama koje to pružaju. U validnim udžbenicima, u validnim, dakle, publikacijama i slično, da bi jednostavno stekli realnu sliku o nauci. Dakle, Google je upotrebljiv, ali jednostavno neke stvari jednostavno ne može im se oduzeti vrednost, nego moraju se koristiti da bi se jednostavno učilo. Deca su jednostavno ovim projektom shvatila šta je naučni proces, kako on funkcioniše i koliko to zahteva i vremena i posvećenosti i pažnje da bi se nešto dobro i kvalitetno na kraju uradilo.
Bilo je još par ideja da se opet, da kažemo, čak i u nekom manjem obimu snime film, upravo video prezentacije vezane za neku temu iz fizike. Bilo je primjera za eto, kinetičku energiju, deca su igrala fudbal i pokazivala na koji način kinetička energija funkcioniše. Što je meni vrlo drago da su jednostavno prepoznali da vrlo lako je moguće iskoristiti nove tehnologije i pristup svemu novom danas da bi se napravilo nešto mnogo kvalitetnije. I samim njim mnogo zanimljivije jer jednostavno spontano ulaze u svet nauke i praktično im se sviđa kroz upravo neku njihovu današnjicu i stvarnost. Bilo nam je jako drago što je inicijativa potekla upravo od đaka. To vam je nekako najdraže kada sve sagledate sada kada je čitav projekat urađen. Bili smo srećni dakle, što su oni pokrenuli tu inicijativu i naše je bilo da ih samo podstaknemo da sve te svoje želje i zamisli zaista sprovedu u delo. I zato često ističemo da je ovaj film mnogo više od filma za sve nas, jer je u stvari bio pravi način da pokažemo našim učenicima da ako nešto dovoljno žele i ako na tome vredno i uporno rade, da mogu i ostvariti. I poruka je, ne samo ovog projekta, nego i ostalih koje radimo, da upravo sanjaju snove i da veruju u svoje snove. Jer ako ih sanjaju, ako veruju, eto, možda će se nešto i ostvariti. I želimo da im Teslina vizija bude inspiracija uvek na tom putu, i ne samo Teslina, nego i mnogih naših velikih naučnika. Da prosto da ih ohrabrimo da oni koračaju tim stazama naših velikih naučnika. Film Povratak vizije premijerno je prikazan u Beogradu u Vili Jelena. Nakon te svečane premijere prikazan je u Vršcu, u Kulturnom centru Vršac, zatim u Naučno-tehnološkom parku u Nišu. Sledeće prikazivanje filma nas očekuje u Novom Sadu, u tamošnjem Naučno-tehnološkom parku, jer nam je cilj bio da zapravo film nastavi da živi nakon svoje premijere. Dakle, da ne stanemo tu, nego da idemo širom Srbije i da prikazujemo film prvenstveno mladima. Jer je naša želja da mi podstaknemo ovim mlade, da ih podstaknemo da čitaju više, istražuju više o našim naučnicima, da im pokažemo kako njihovi vršnjaci razmišljaju i da eto možda u nekoj maloj glavi klikne još neka misao i neka ideja. Dakle, to je naše, da ih motivišemo što više, da im, dakle, kroz obrazovanje ne nudimo samo informacije. Mi živimo u veku kada ste na jedan klik od bilo koje informacije, nego da ih više podstaknemo i motivišemo, da stvaraju, da kritički misle, da analiziraju sve oko sebe. Mi smo kao vaspitno-obrazovni sistem jako posvećeni negovanju STEM obrazovanja među mladima. I upravo je ova ideja o snimanju filma baš o Nikoli Tesli se uklopila dobro u tu priču. Dakle, da hoćemo da među našim učenicima promovišemo science, technology, engineering, mathematics, dakle da promovišemo STEM način razmišljanja. Dakle, da ih ne učimo da prosto reprodukuju sadržaje, nego da što više kroz interdisciplinarni pristup, kroz kritičko razmišljanje, kroz ovakve projekte vide šta mogu i šta umeju. We'll be right back.